Da se zahvalim što ste došli da zajedno proslavimo slavu Doma kulture. Znam da neki od vas takođe slave i zaista hvala vam što ste uspeli da dođete. Srećna slava i svim radnicima Doma kulture, kao i penzionerima koji su tu sa nama. Naravno, dosadašnjem i budućem kolačaru Doma kulture. Mi smo prošle godine, ako se sećate, ja sam obećao da ćemo biti na Cetinju, da posetimo mesto gde se nalazi ruka Svetog Jovana. Nažalost, nismo mi iz Doma kulture, celokupno da kažem Doma kulture, uspeli da odemo. Mi smo bili u Velikom Trnovu, ali zato deo Doma kulture, folklorni ansambal je bio na Cetinju, a mi ćemo, Bože zdravlje, biti ove godine. Obično kažem da pre da je slava deo kada krećemo aktivnije da radimo mi u Domu kulture, međutim znate i sami da krećemo od nove godine i da nastavljamo sa dosta aktivnosti i pre slave, ali evo danas se završava konkurs za kratku priču, sutra imamo dve predpremijere filma Zona, naredne subote i nedelje učestvujemo u organizaciji sajma Peglane, 30. imamo koncert klasične muzike i posle toga dolazi, čini mi se, najznačajnija kulturna manifestacija u našem gradu, sajam knjige i grafike, koji će biti od 10. do 19. februara, odnosno od 11. do 19. februara. Mogu da vam kažem, kad smo malo pre, što smo pričali o istoriji i kulturi, pokušali smo preko Narodnog muzeja u Beogradu da dođemo do Miroslavljevog evanđelja, da se pokaže ovde na našem sajmu knjiga i grafike. Unapred smo rekli da želimo da ispunimo sve uslove koji zahteva da se Miroslavljevo evanđelje nađe kod nas. Nažalost, odbili su nam. Onda smo uputili drugi dopis gde smo rekli da smatramo da je to srpsko blago i da ne treba da se vidi samo u Beogradu nego u Srbiji, i nažalost na to nam još uvek nisu odgovorili. Naravno, ako ne uspemo sada, ja se nadam da ćemo u nekom narednom periodu uspeti i to da donesemo, da kažem, u Pirotu, kako bi videli naši sugrađani. Sve u svemu, naravno, posle toga ima još puno aktivnosti koje će raditi Dom kulture, a sada vas pozivam da proslavimo, jer i Sveti Jovan Krstitelj je i vezan za kumstvo, pobratinstvo i prijateljstvo, pa evo sada je mogućnost da to malo produbimo. Hvala vam i dobrodošli na našu slavu.